Ostrvo pelikana, knjigu koju ste napisali, temu koju ste obradili, vezana je za vaš slučaj, da kažem, presudu koja vas je lansirala u medijsku sferu. Imam jednu tezu da u ovom sistemu svako dobije svog Simu Spasića, pa onda i sudija koji je odstupio od nekih regula dobije svog Simu Spasića koji ga stalno proganja ili po društvenim mrežama ili fizički. Presuda kojom ste oslobodili lice koje je imalo seksualne odnose sa osobom mlađom od 14 godina je bila upitna. Javnost je to različito tumačila. Vi ste to u knjizi fenomenalno opisali. Ja volim kad se istoričari bave alternativnom istorijom, ali vi ste se bavili alternativnom budućnošću, odnosno da ste postupili drugačije, vi ste u knjizi opisali šta bi bilo. Ali mene interesuje ovaj prvi deo. Dakle, zašto, čak ste u svojoj knjizi U ime naroda napisali da sada je presuda postala socijalna difamacija, dakle, profesionalna i lična degradacija. Kako ste vi to doživjeli? Zašto ste vi to doživjeli? Kako ste istrpeli? Samo jedna napomena, znači da ne zbunimo eventualno čitaoce već postojeće i buduće romana. Roman se ne bavi konkretnim slučajem i pogrešno bi ga uopšte bilo čitati kao nekakvo poludokumentarno ili dokumentarno štivo. Tu je samo taj jedan slučaj meni poslužio kao ideja da razmaštam, kako to pisci inače čine, nešto u romanu, u jednoj priči koja je otišla u jednom potpuno imaginarnom, fikcionom pravcu, ali je slučaj koji se zaista dogodio bio inicijalna kapisla za razmišljanje. Ništa se u romanu ne dešava onako kako se desilo u realnom slučaju, Bogu hvala, kao što kažete. Što se samog slučaja tiče, ja sam negde, kako bih rekao, predosetio šta će se dogoditi. To je usledilo nakon takođe jednog mog gostovanja gde sam govorio o tada nekakvoj aktuelnoj hajci na nekolicinu kolega iz tužilaštva i prisustvu nekakvoj proslavi. Davno je to sad već bilo, detalja se i ne sećam. Gde je brže bolje, navodno, protiv njih pokrenut nekakav disciplinski postupak i rekao sam kako je to lepo da smo tada videli republičkog tužioca prvi put promptno da reaguje, ali da je upitno kako se u ovoj situaciji promptno reaguje, a ne u nekim mnogim drugim. Ja sam pretpostavio da će odmah krenuti neka vrsta reakcije. Ono što nisam zaista očekivao je da će biti izvučen jedan slučaj koji je tada već bio 3-4 meseca star, nikakvu nije imao reakciju. Javnosti, da. Šta više, to je slučaj u kojem sam ja bio samo jedan od članova veća. To mnogi i dan danas ne znaju jer je samo moje bilo ime bilo... Bilo vas je 5, je li tako? Troje. Troje. Jer je samo moje ime bilo isticano. Kasnije sam... I odluka je doneta jednoglasno. Jednoglasno, bez ikakve dileme. Šta više, da bi ovde bila interesantna stvar, čak uopšte nije prva odluka, nije nepoznata odluka u sudskoj praksi kod sličnih slučajeva. Međutim, ovde se to očigledno, tad sam rekao da posle gomile napada koji su na mene, koji su mi dosta smušeno delovali i često su bili onako trapavi i nekako se završavali bez veze, ja mislim, i po to koje je krenuo, ovde su kao da su prvi put osmislili napad. Kasnije ću saznati sasvim slučajno, i kako je presuda nošena i kome, čak na nedozvoljen način, bez... Možemo li da saznamo detalje? Nek ostane na tome, ali znam šta pričam. I bez što je bilo nužno u prvom momentu, bez skidanja ovih podataka o maloletnicima, pa se to posle tamo nešto izbeljivalo i tako dalje. A ja mogu da pretpostavim, zbog gledalaca, pošto ste ustručavali. Čitava je organizacija napravljena da se navodno napravi, i moramo priznamo, jedna prilično potentna priča o tome kako, eto, čovek koji se izvesno vreme pre toga, to sam ja, zalagao da se promisli uvođenje kazne doživotnog zatvora, gle čuda, baš sad oslobađa čoveka za jedno ovako delo. Dakle, za javnost šta može biti drugo nego prikriveni nekakvi pedofil u sudskim
redovima i neko ko nam eto tu prodaje rog za sveću. Ja sam i kada je krenula ta hajka tada, pošto je zaista reč o jednom vrlo senzitivnom pitanju i da mi živimo u zdravom društvu, u društvu zdrave debate, potpuno bih drugačije gledao i na ljude i na reakcije koje su bile negativne. Znate, potpuno je i normalno da u najdemokratskijim društvima pojedine sudske odluke izazovu različite reakcije. Absolut. To je najnormalnija i najzdravija stvar za jedno društvo. Vi ste pokrenuli jednu društvenu temu svojom odlukom, samim tim što ste razmaknuli one zakone iz svojih očiju i krenuli dalje. Ali što si u tome? Što se plašim da nisam, ja bih voleo da jesam. Da, kad kažem ja ili veće. Zato što takvo društvo ne postoji ovdje. Ta tema je, kao i mnogi drugi, upotrebljena isključivo kao tema za još jedan napad na nekoga, da, bez obzira što sam to u ovom trenutku ja, sutra vi, prek sutra neko drugi. Ja sam par puta, pošto kao sudija naravno ne mogu da se na bilo koji način izjašnjavam o presudi koju sam doneo, tamo pišu razlozi i ni u jednoj debati te vrste nisam učestvovao, ali sam samo rekao nekoliko puta da bih voleo da je čak ta hajka trajala i tri puta duže. Da se ovo društvo zaista zainteresovalo ozbiljno za problem koji je ta presuda pokrenula. Da se ono zaista, da je nastavljena dalje debata ozbiljna o problemu ranih brakova kod Roma, o problemu uopšte te zajednice i načina na koju mi nju uopšte uključujemo ovo društvo ili ne uključujemo, pitanje, i tako dalje. Pitanje dogovorenih brakova, pitanje incesta, pitanje ja maloletne volio, trudnoće i tako dalje. Da je sve to ostalo da bude tema u ovom društvu. Međutim, ja sam jednako kao i tada znao da će to potrajati samo dok se taj krug 2-3 tabloida i ovih nekakvih analitičara ne izvrti, i dok se u skupštini par puta ne provrti moje ime i ne pokaže se da sam sad pored, da sam plaćenik, sada i pedofil i šta već drugo. I tako se, nažalost, i završilo. Ostrvo Pelikana koje ste pomenuli je moj pokušaj, jer u jednom trenutku kada sam upravo bio razočaran time što sam shvatio kuda to ide, ne što me pljuje, nego što od toga neće biti ništa, jer u trenutku se javila ideja, ovo je tema za roman, I jako mi je drago što vidim da makar sad ovako sekundarno i makar u fikciji, kroz fikciju, veliki broj ljudi koji piše i koji pročitao knjigu i koji mi piše i svakodnevno je čita, počinje da reaguje na način da vidim da ih je tema dotakla, ozbiljno, da kao što najčešći dopis koji dobijam je naterali ste me da potpuno drugačije pogledam na stvari. Otvorio je neku, da tako kažemo, paradebatu u društvu o nečemu što smatram da bi moralo biti vrhunski propraćeno